Nije lako posle utakmice, posle poraza od Portugalije, razgovarati i razmišljati o Luksemburgu. Kakve misli se vama motaju ovih dana po glavi? Pa nije sigurno da nije lako posle poraza, ali nismo izgubili od, ne znam koga, izgubili smo od Portugala, prvaka Evrope. Jednostavno neke stvari mora da se menjaju. I nadam se da ćemo već od Luksemburga početi da se spremamo za tu utakmicu. Verovatno su Norvežani protivnici, da se ne lažemo, mi kroz ovu grupu teško da možemo šta da uradimo, ali dok ima šanse treba igrati. I mislim da treba da se neke stvari tu naprave drugačije i sigurno da ćemo raditi na tome da do marta se spremimo kako treba za Norvešku. To možemo samo kroz ove naredne utakmice i da iskristališemo tim koji treba da ide. Na što tu konkretno mislite? Pa ne mislim ništa konkretno, ali malo, jednostavno samo malo više za reprezentaciju, naciju, da se borimo, da shvatimo da je to neki projekat. Videli ste juče od Bojkašice. Jednostavno i u fudbalu da dodamo malo, to su sve dobri igrači i mora malo da dodaje dobra ekipa. Mi smo izgubili od Portugala, ali samo da ubacimo malo atmosfere da bude još bolje. Šta je potrebno za to? Pa potrebno je sigurno da ima, da svi pogledamo sebe u oči, svakog u oči i da kaže šta treba. Znači, izaći ćemo sa nekim drugačijim stavom. Oni su dobri momci, dobri igrači, ali mora da budu grupa. Nebitno ko igra, bitno je da smo grupa. Ali nadam se da ćemo to u budućnosti biti. Je li bilo nekih razgovora sa fudbalerima? Ne, nema potrebe, oni su izgubili od Portugala i nije to tako bilo, ne znam, kao što prenosi do 42. minuta, mi smo imali neku egal utakmicu, desilo se što se desilo, posle toga olako smo primali golove, što mora da se radi na tome, ali selektor Tumbaković je tu tek meseci po nekih dva dana, tako da sigurno da ćemo raditi na tome da napravimo najbolji tim, najbolje igrače i da probamo da pobeđujemo u budućnosti. Koliko je delikatan trenutak, praktično kvalifikacije su za nas završene? Pa ja mislim da je ovo dobar trenutak, zato što imamo četiri naredne utakmice da možemo da se uigravamo za Norvešku. Znači, mi sad više moramo da gledamo da naravno, gledamo svako od njih da pobedimo, ali neće biti smak sveta ni ako ne budemo pobedili, ali da pobedimo Norvešku. To bi bio realno veliki neuspeh da to ne uradimo. A kroz ove četiri utakmice imamo, znači, vremena par meseci da se uigravamo, da pravimo tim, da selektor vidi sve igrače koje hoće i da napravi najbolji tim koji će nam trebati tada. Posle Pavkova ostali ste i bez Luke Jovića. Luka Jović se požali odmah posle utakmice na mišić, sutradan je s doktorom razgovarao i sa tim stvarima morao da se vrati u Madrid. Jednostavno ostao je samo Mitrović, ali za sledeću utakmicu moramo tražiti još jednog špica, znači pored njih koji su. Hvala. Samo Bubić.